Dobar dan, ja sam Aleksandar i danas ćemo ponovo imati čas srpskog kao najmaternjeg jezika. Pre nego što vam budem rekao temu, prvo nekoliko pitanja. Koje godišnje doba je u septembru, oktobru? Naravno, svako od vas zna da je to jesen. Kako je lišće u jesen? Ova pitanja su nam potrebna zbog pesme koje će slediti. Odgovori su tačni, lišće je žuto u jesen. I pitanje da li je sada, u ovom trenutku jesen, to nam je i dalje potrebno da bismo se uključili u pesmu. Prvo ću vam pročitati pesmu. U ovom trenutku nemojte voditi računa o rečima. Sada samo slušajte atmosferu, slušajte moj glas. Zaista nije bitno šta kažem tačno, bitno je kakvu atmosferu stvara ovo što vam čitam i kako vam deluje. U ovom trenutku nisu bitne reči, samo je bitan utisak. Na ovom času ćemo raditi Stevana Rajičkovića Septembar. Stevan Rajičković Septembar. Stanimo malo, pesmo. Jesmo li živeli? Jesmo. Ti si najlepše sate. Jablani kada se zlate. U lakoj magli peni. Odnela tužno meni. Pitanje će biti postavljeno i kasnije, ali odmah kada čujete ovu pesmu. Da li vam ova pesma deluje kao nešto smešno, veselo, optimistično ili pesma više deluje kao nešto tužno? Sada prelazimo na reči koje će se pojaviti u pesmi jer posle ovoga je potrebno da počnemo o samoj pesmi da govorimo. Prvo imamo reč stanimo. To znači idem, idem i neko nam kaže stani i ti staneš. Ovaj znak stop predstavlja to stanimo. Stane auto, stane čovek. Magla, to nije ovaj automobil. Magla je sve oko automobila. Tužno, to je preko smajlije izraz koji apsolutno razumete. Pena je na ovom sapunu u stvari ovi mehuri, ovo malo. To je pena. Jablani, drveće. Ovo je jablan. Zlatiti se. Šta znači zlatiti se? List je prvo zelen. Polako postane žut. Kada list postane žut, onda kažemo da se list zlati, zato što je žuta boja slična zlatnoj boji. Ovo su listovi koji se zlate. Sada kada već poznajete reči koje su vam potrebne za pesmu, sledi drugo čitanje pesme. Stanimo malo, pesmo. Jesmo li živeli? Jesmo. Ti si najlepše sate. Jablani kada se zlate. U lakoj magli peni, odnela tužno meni. Ono što sam već jednom pitao, ponovo postavljam ovo pitanje jer ste sada pesmu i razumeli i dva puta čuli. Kakva je atmosfera? Ona je tužna ili vesela? Atmosfera je tužna, to je tačan odgovor. Sada pričamo o pesniku i pesmi. Ko u pesmi razgovara? Ko izgovara reči? Ko kaže reči? Stanimo malo, pesmo. Imamo dva lika. Imamo pesmu i pesnika. Šta mislite šta je tačan odgovor? Da. Pesnik razgovara sa pesmom. To znači da je pesnik rekao pesmi stanimo. U kom
Licu je reč stanimo. Reč je o drugom licu, jer kaže mi. Znači da kaže i ja pesnik, i ti pesmo, ja i ti zajedno smo mi, mi stanimo oboje. To je tako, jer pesnik misli da su on i pesma razdvojeni, potpuno žive posebno. On, ili drugo mišljenje, on i pesma su spojeni. Oni su jedno. Šta mislite šta je po vašem mišljenju odgovor? Odgovor je pod B. On i pesma su spojeni. Oni su u stvari jedno. Pesnik i pesma su jedno. Neodvojivo su povezani. Njih ne možemo razdvojiti. Pesma i pesnik, to je jedna celina. On pesmu doživljava, on pesmu osjeća kao da je deo njega, kao deo sebe. To znači da je pesma jedan deo njega. Kada lišće drveća postaje žuto? Sada ćemo malo razgovarati o onome što je bilo u pesmi. Može biti više tačnih odgovora. Da vidimo. Kada je lišće žuto? Kada dođe jesen? U septembru, oktobru i novembru? U 9., 10., 11. mjesecu? Lišće postaje žuto kada prođe jesen. Onaj ko je zaokružio ili odabrao A, B i V, on je u pravu. Ovdje smo pokušali drugim rečima da kažemo isto. Jesen je kada je žuto, lišće žuto. Lišće je najčešće žuto u septembru, oktobru i novembru, posle već potpuno opadne. A septembar, oktobar i novembar su 9., 10. i 11. mjesec. G je jedino što nije tačno. Lišće postaje žuto kada prođe jesen. Kada prođe jesen, onda više nema lišća. Jesen u pesmama najčešće simbolizuje... Pre nego što pređemo na odgovor, setite se u vašim maternjim književnostima. U književnosti na albanskom jeziku, u književnosti na mađarskom jeziku. Šta najčešće simbolizuje jesen? Da li jesen simbolizuje sreću? Da li su pesme u kojima se govori o sreći povezane sa ovim godišnjim dobom? Da li u pesmama u kojima ima mnogo radosti se pojavljuje jesen ili u pesmama u kojima imamo tugu? Ili u pesmama u kojima se pojavljuje samoća? Samoća znači kada je čovjek sam, kad nema nikoga, ni muža ili ženu, druga, brata, onda je sam. Šta mislite koji su tačni odgovori? Kod ovakvih pitanja i jedan i dva odgovora mogu biti tačna. Ako je neko rekao samo tuga, tačno, u pravu je. Ako je neko dodao samoća, tačno, može biti i samoća. Jesen najčešće simbolizuje tugu ili samoću. Da vidimo, i u albanskoj i u mađarskoj književnosti, kao i u srpskoj književnosti, jesen može da simbolizuje i, da vidimo šta još može da simbolizuje, mladost, starost, vreme kada smo mala deca, vreme kada idemo u školu. U svim književnostima u svetu, ili barem u evropskim književnostima, jesen će najčešće simbolizovati starost. Sada da vidimo. U pesmi se kaže pojavljuje magla. Ako je nešto u magli, setite se slajda
na kom smo opisivali nove reči. Tamo je bila magla i bio je jedan automobil. Kako smo videli taj automobil? Ono što je u magli se vidi bolje nego ono što nije u magli. Ono što vidimo u magli, vidimo malo, ne vidimo lepo ili ne vidimo dobro. Ono što je u magli, uopšte ne vidimo. Ono što je u magli, vidimo lepo ili vidimo dobro. Šta mislite, koja od ovih rečenica opisuje ono kako ste vi videli maglu i automobil u magli? Tačan odgovor je, ono što vidimo u magli, vidimo malo, ne vidimo lepo ili ne vidimo dobro. Idemo dalje. Odgovori na pitanja. Ko treba da stane? To pitanje je sada već veoma lako. Možete da zaključite. Da vidimo. Treba da stanu pesnik, jablan ili pesma. I pesnik i pesma. Zato što on kaže stanimo, ti i ja. Ko se žuti u jesen? Pesnik, jablan ili pesma? Žuti se drvo koje smo ovog časa učili, jablan. Ko je odneo pesniku najlepše sate? Šta ovde znače najlepši sati? To znače oni najlepši momenti, trenuci koje je pesnik imao. U pesmi on kaže ko je to odneo. Pesnik je odneo sebi najlepše sate, jablan je odneo pesniku najlepše sate ili je pesma odnela najlepše sate? Odgovor je pesma. Kako je pesma odnela pesniku najlepše sate? Šta kaže pesnik? Na koji način je pesma učinila to da njegovi najlepši sati prođu? Ona je to odnela lako, tužno ili veselo. Ako se setite stihova, setit ćete se da je odgovor tužno, jer je pesnik rekao odnela tužno meni. Ponovo je pred nama pesma. U kojoj strofi pesnik postavlja pitanje pesmi? Ovo je prva strofa, ovo je druga strofa, ovo je treća strofa. U kojoj strofi je pitanje? Odgovore pišete u svesku. On je u prvoj strofi to pitao, drugoj ili trećoj? Tačan odgovor će biti u prvoj, zato što ovdje imamo pitanje koje je on postavio. Idemo dalje. Sada pokušavamo polako strofu po strofu da analiziramo. Analiziramo osnovne elemente. U kojoj strofi se govori o jednom drvetu? U prvoj, u drugoj ili u trećoj? Tačan odgovor je druga strofa. Ovdje se pojavljuju jablani. Mi sada polako pokušavamo da stih, odnosno strofu po strofu i stih po stih analiziramo osnovne stvari u pesmi. U kojoj strofi imamo nešto o vremenu? Negdje gdje se pominje nešto slično kiši ili snegu?
To je prva, druga ili treća strofa? Odgovor je treća strofa. U trećoj strofi imamo maglu. Važni elementi su pesnik, pesma, jablan, magla i pena. Idemo dalje. Šta znače ovi stihovi? Stanimo malo, pesmo. Jesmo li živeli? Jesmo. Pesnik pita pesmu da li je on, pesnik, živeo, jer zna da je pesma živela. Pesnik pita sebe, pita sam sebe, da li je pesma živela, jer zna da je on živeo. Pesnik pita pesmu, da li su on, pesnik, i pesma živeli. Pesnik pita pesmu da li je živa. Razmislite koji od ovih odgovora može da bude tačan. Vaš odgovor A, B, V ili G upišite u svesku. Od nekoliko varijanti, ona koja je najdalje od istine je to da pesnik pita pesmu da li je živa. To sigurno nije pitao. Ostaju ove tri mogućnosti. Ono što zasigurno znamo da je ovdje reč o pesniku i o pesmi. Ako pita jesmo li, onda nije siguran potpuno ni u sebe ni u pesmu. Dakle, odgovor, najtačniji odgovor može biti pesnik pita pesmu da li su on pesnik i pesma živeli. Sada ćemo dve strofe zajedno pogledati. Ponekada moramo dobiti veću sliku. Šta znače ovi stihovi? Može biti više tačnih odgovora. Idu stihovi. Ti si najlepše sate, jablani kada se zlate, u lakoj magli peni, odnela tužno meni. A pesma, pisanje pesama. Znači, pesma je odnela najlepše sate pesnikovog života. Magla je pomogla pesmi da odnesu najlepše sate pesnikovog života. Pesma je tužna, jer je tužno odnela najlepše sate. Pesnik je najlepše sate svog života proveo u pisanju. Razmislite koji bi odgovor mogao da bude. Pesnik je u pesmi rekao da si ti, dakle pesma, odnela od njega najlepše sate. To znači da je odgovor pesma je odnela najlepše sate pesnikovog života. Ovdje se pojavljuje i pisanje pesme, jer kada kaže pesmi, kada se obraća pesmi, on u stvari govori o svemu onome što je pisao. Govori o onim trenucima, onim satima kada je pisao. Pre domaćeg zadatka. Samo u nekoliko reči da se podsjetimo i da vidimo o čemu je bilo, o čemu je govorila ova pesma. U ovoj pesmi imamo pesnika i taj pesnik razgovara sa svojom pesmom. To je jako normalno, jer je pesma proizvod pesnika. To je kao dete pesnika. Pesnik u jednom trenutku pita da li smo živeli. Zato što u trenutku nije siguran da li su svi ti sati kada je on pisao pesme. Sve te pesme kojima on sad govori, ali govori samo u jednini pesma. On je napisao mnogo pesama. Da li je to vreme koje je prošlo u pisanju tih pesama
Da li je to oduzelo lepe trenutke njegovog života? Da li je to smanjilo broj sati kada ne piše i kada može da živi nešto drugo, a ne samo pisanje? Te trenutke kada ne živi je u jednom trenutku nazvao najlepše sate. I rekao je da je pesma to tužno odnela. Ali kada se čitava pesma pročita i ponovo se vratimo na prvi stih, on u tom pitanju jesmo li živeli odmah daje i odgovor, jer kaže jesmo. Da je on tamo rekao jesmo li živeli, mislim da nismo. Ili da je rekao jesmo li živeli, da, možda. Tada bismo mislili, možda nije siguran da li je dobro to što je sate svog života trošio i provodio u pisanju. Ali odmah iz prvog stiha koji shvatimo, iz drugog stiha, ne iz prvog, iz drugog stiha, kada shvatimo, dok čitamo ostale stihove i strofe, mi možemo shvatiti, ponovo vrateći se na početak, da on kaže jesmo li živeli, jesmo. To znači da je u jednom trenutku shvatio da je pisanje uzelo mnogo vremena, ali da je to bilo kvalitetno i da je to bilo dobro. Ovo sam morao da vam ispričam, da biste mogli da uradite domaći zadatak. Vaš domaći zadatak je pronađi pesmu u maternjem jeziku koja govori o jeseni. Ta pesma će verovatno imati tužnu atmosferu, tužan ton. Pronađi pesmu u maternjem jeziku u kojoj pesnik razgovara sa pesmom. U svakoj književnosti imamo pisce, pesnike, koji u pesmama razgovaraju sa svojim pesmama. Toliko za danas. Nadam se da ovo bilo razumljivo i hvala vam na pažnji.